Izborni procesi i objavljivanje rezultata su prvi koraci u formiranju jednog parlamenta, bilo republičkog ili lokalnog. Poznati je sastav Gradske skupštine u Pirotu. Predstoje razgovori o mogućim postizbornim koalicijama. Ja mislim da je malo rano o tome pričati, ja sam juče nešto rekao, ali ajde da sačekamo malo da napravimo neke konsultacije među sobom. Ono što je jedino izvesno je da ćemo nastaviti saradnju sa SPS-om kao koalicija koja postoji od bukvalno 2000. godine, 2003. tačnije, i nema razloga da se menja. Oni su napravili rezultat koji je vredan poštovanja, imaju jednog odbornika više nego pre 4 godine i mislim da ćemo sarađivati i nadalje. Dakle, mi imamo 36 mandata, ako tako gledate, nama niko ne treba u parlamentu, ali ako gledate dugogodišnju saradnju i ljude koje kao partnere uvažavate i ljude kao partnere koji mogu da daju doprinos, onda sigurno u njima vidimo budućih saradnika. U svakom slučaju, bit ćemo stožer opozicije u Pirotskom parlamentu. Ukoliko nam neko pruži ruku da obavimo razgovor o eventualnoj koaliciji, razmislit ćemo o tome, ukoliko se naši ciljevi podudaraju sa njihovima, možda budemo i deo neke koalicije. Naći ćemo se, vlastićem smo 17 godina, 18 godina zajedno. Dobro je funkcionisalo, ne vidim razloga da to ne bude ni dalje. Imamo korektnu saradnju i mislim da će Slička partija Srbije ponovo biti vlast. To je vrlo rano da možemo da govorimo o nekakvim postizbornim koalicijama, političkim dogovorima. Ono što je jako važno da znaju Pirotčanci, da mi sigurno nećemo da izneverimo njihovo očekivanje i poverenje koje smo dobili, da ćemo se truditi zaista da ostanemo autentični, onakvi kakvi smo i bili kroz izbornu kampanju, i da ćemo zaista dosledno da se borimo za interese Pirota i Pirotčanke i Pirotčanaca. Naravno da su sve mogućnosti otvorene na stolu. Politička je jedan proces koji je vrlo živ i dinamičan. Ono što je takođe važno da kažem jeste da smo mi pre svega Pirotčanci i politika ne sme da bude nešto što će da nas podeli. Naprotiv, različita politička mišljenja mogu samo da budu bogatstvo za sve nas. Mi nismo opozicija strankama, mi smo opozicija sistemu, republikanskom sistemu, i tako ćemo i ostati. Dakle, svaka stranka koja podrži našu ideju o obnovi monarhije je naš potencijalni saradnik u nekoj postizbornoj koaliciji. To važi za sve stranke koje su prošle cenzus. Naravno, spremni smo da razgovaramo, spremni smo da se jednostavno konsultujemo, da vidimo šta je to najbolje za naše sugrađane. Ja sam više puta govorio o tome da smo mi na raspolaganju, jer smo tako i koncipirali i svoj program i svoj način ophođenja i prema građanima i uopšte prema ostalim političkim oponentima, da smo raspoloženi za saradnju, naravno ako su nam programi kompatibilni, ako smatra većinski partner da smo potrebni, da te neke svoje ideje realizujemo, tu smo naravno na raspolaganju. Ja očekujem da će većinski partner biti zainteresovan za naše ideje i za našu sposobnost. Predstavnici šest političkih stranaka i grupa građana koje će činiti Gradsku skupštinu u Pirotu donosit će odluke i zaključke važne za građane koje predstavljaju. Da li su njihovi predstavnici spremni na korektan politički dijalog u naredne 4 godine? Mi smo u proteklih 17-18 godina imali stalno težnju da na bazi sukoba sa mnom ili sa političkom opcijom u kojem ja predvodim, neko gradi sebi političke poene ili karijeru. Nadam se da to u narednom periodu neće biti. Ja sam za konstruktivan dijalog, a ne za lični neki obračun i vređanje. To je često u politici prisutno i često smo to imali priliku da vidimo i u ovoj kampanji na društvenim mrežama. Dakle, meni je žao svakog negativnog komentara, jer mislim da ničim nismo zaslužili negativan komentar, da nijedan negativan komentar sa moje strane, pogotovo ličan, nikad nije upućen ni javno, ni na društvenim mrežama koje ja inače ne koristim. I ja pokušavam zaista da u političkoj sferi delujemo tako što ćemo sukobljavati ideje, a ne prazne priče o ličnostima. Mislim da će se 7 odbornika u Gradskom parlamentu mnogo, mnogo jače čuti nego prethodno trojica. I mislim da ćemo uspeti da sve interese Pirota kao i do sada dosledno branimo. Mi smo, mislim, bile opoziciona grupa koja je dosledno branila interese građana i vodila računa o interesima Pirota i Pirotčanaca pre svega. A do sada sva naša diskusija je uvijek bila argumentovana, potkrepljena dokumentima i nikada nismo napadali čisto politički, već sa dobrom argumentacijom. Uvažavanje ličnosti ideje. Međusobno mora se poštovati.
Mi možemo drugačije da mislimo, ali mora se poštemo. Ne zbog nas, nego i zbog nas, ali i zbog ljudi koji su nas birali. I očekuju od nas da sarađujemo da bi Pirotu bilo bolje. Nadam se da će biti korektno. Prvo, stabilna većina. Ja mislim da uopšte političkoj sceni, javnoj sceni Srbije nedostaje ta politička kultura i demokratska kultura. Nažalost, po prvi put u modernom parlamentarizmu Srbije doživjeli smo, možemo slobodno reći, jedan politički tsunami gde je 47,7% stanovništva izašlo na birališta, za republičke govorim, izbore parlamentarne, gde su samo tri liste prošle u parlament. To se slično dogodilo i na lokalnim izborima svuda po Srbiji, tako da pitanje koje ste postavili je upravo vrlo važno zbog toga da cijela politička scena i lokalna i republička u Srbiji mora da razmišlja i o etičkim vrednostima i o moralnim vrednostima i onome što politika pre svega treba da ima, dakle svoju funkciju, a to je da služi interesima građana. Svi imaju benefita samo od fer igre. Ja kao bivši sportista to možda i najbolje mogu da procenim, tako da s obzirom na taj indikator da je i kampanja bila korektna, što sam više puta naglasio, da su i ovi izbori protekli relativno korektnim odnosima, to nam svakako daje nadu da će i sam saziv lokalnog parlamenta da se bazira na fer igri, na konstruktivnim savetima, na konstruktivnim zalaganjima i da jednostavno na kontu toga ćemo moći da učinimo ono dobro svim onima koji su dali poverenje i našoj stranci i svim ostalim strankama koje su ušli u lokalni parlament. Ono što predstoji je konstituisanje parlamenta. Gradska skupština u Pirotu ima 56 odbornika.